Krajem februara i početkom marta u Zaječarskoj bolnici je 5 pacijenata preminulo od posledica teške upale pluća. Radi se o uglavnom starim osobama, ali i o muškarcu starom 44 godine. Prema rečima direktora bolnice, doktora Jovana Stevanovića, svi nalazi potvrđuju da su preminuli bili zaraženi virusom gripa tipa A. Od ovih bolesnika koji su umrli, svi su imali i neko dodatno obolenje, mi kažemo to komorbiditet. Znači imali su bolest koja je na neki način i doprinela takvom lošem završetku. Ono što je takođe važno je da niko od obolelih nije bio vakcinisan protiv gripa, a kako tvrde lekari, imunizacija itekako pruža zaštitu od ove bolesti. Međutim, zbog negativne propagande u medijima, ljudi se teško odlučuju na vakcinaciju. Injekcije protiv virusa nismo primili. Ne znam da li će ih primamo. Kako najavljaju da su to, mislim, neke druge priče i tako, ne znam šta da radimo i od čega da se sve vardimo. Ne primam je vakcine, onako si lekove pijem dosta. Primam i primila sam. Epidemiološka situacija sad u Zaječaru više nije kritična i sve je manje obolelih od gripa, ali su ipak iz predostrožnosti zabranjene posete na odeljenju intenzivne nege, na pedijatriji i na ginekologiji.